Drugari, evo, dočekali smo da imamo dečje dane kulture. Od 19. do 21. aprila. Tri dana, ali dovoljno. Dovoljno da posetimo neku radionicu. Ja ću raditi čak dve radionice. Predstavit ću svoju novu knjigu koja se zove Strahovita knjiga. U nedelju 21. u 16 sati biće promocija knjige Fazoni i fore. Rešavat ćemo nove zagonete priče, pitanja i predmete, a predstavit ću isto one društvene igre. Ponesite neki fazon pa da izmenjamo.